Još jednom lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji, 121. psalam, Gospod zaštitnik ljudi, pesma za penjanje ka hramu u Jerusalimu. Podižem oči svoje ka gorama, odakle mi pomoć dolazi. Podižem oči svoje ka gorama, ka hramskoj gori, odakle mi pomoć dolazi. Pomoć je meni od Gospoda, koji je nebo i zemlju stvorio. Na gori hramskoj, tamo gde se nalazio Solomonov hram, kaže David, podižem svoje oči ka tamo i kaže, Gospod je pomoć moja, on je stvorio nebo i zemlju. Neće on dati da posrne noga tvoja, neće zadremati čuvar tvoj, gle, ne drema i ne spava, čuvar Izraeljev. I ovaj tekst, neće dati da popuzne noga tvoja, to je tekst koji je citirao Satana kada je Hristu kazao skoči dole, jer neće dati da tvoja noga ne zapne za kamen, da se nešto ne razbiješ. A Hristos kaže, pisano je i to, ne kušaj Gospoda Boga svoga. Gle, ne drema i ne spava čuvar Izraeljev. Gospod se ne umara, on ne drema, on ne spava, on je uvek budan, uvek spreman da spase svoj narod. Gospod je čuvar tvoj. Gospod je hlad tvoj sa desne ruke tvoje. On ti je hladovina. On te čuva kada je velika žega. Gospod je tvoja senka, hladovina. Neće ti nauditi sunce danju, ni mesec noću. Bićeš zaštićen Božjom sveprisutnošću. Gospod će te od svakoga zla sačuvati, sačuvat će dušu tvoju. Gospod će čuvati izlazak tvoj i dolazak tvoj od sad i do veka. Kakav tekst, kakav psalam. Podižem oči svoje ka gorama, odakle mi pomoć dolazi, pomoć je meni od Gospoda. Gospod je čuvar tvoj, Gospod je sen tvoj, on je tebi s desne strane, neće dati da popuzne noga tvoja, on je moćan i silan. I svako ko se uzda u Gospoda, on poznaje odlično ovaj 121. psalam. I gledajući iskustvo Davida, sluge Božjega koji ga je zapisao, vidimo da je Gospod ove reči koje je David zapisao ispunio u njegovom životu, iako se suočavao sa ogromnim poteškoćama, sa ogromnim pritiskom, sa mnogo toga lošega, Gospod ga je kroz sve to proveo, sačuvao i blagoslovio i David je izašao na kraju kao pobednik. I ne samo kao pobednik, kao onaj koji slavi i obožava Boga i video je ispunjenje reči Božjih da će njegov sin Solomon sesti na njegov presto i bio je srećan jer je znao da će njegov sin Solomon sagraditi hram za koji on obezbedio sredstva i crteže i skice i sve što je bilo potrebno. Dakle, taj projekat, građevinski projekat i sve to što je bilo potrebno da se hram sazida. I ne samo to, David je obezbedio zlato i srebro i muzičke instrumente i osnovao je horove i sve što je bilo potrebno da se taj posao uradi na slavu Gospodu. Pomoć je meni od Gospoda, pomoć je meni u Gospodu, sila je naša u Bogu i kada to naučimo, da tako živimo, da tako verujemo, da tako mislimo, zaista se možemo radovati. Podižem oči svoje ka gorama, odakle meni pomoć dolazi, pomoć je meni od Gospoda koji je stvorio nebo i zemlju. Veliki Bože naš, slava tebi, sila tebi, čast i moć koji si veliki, silan i moćan, blagoslovi nas, sačuvaj nas i vodi nas tvojom moćnom rukom. Mi svoje poglede podižemo ka gori tvojoj, zbornoj gori na nebesima, odakle pomoć nama dolazi. Slava tebi koji si stvorio nebo i zemlju i blagoslovi nas u ovom svetu propasti u kome živimo, da ti budemo verni, da ne odustajemo od tebe ni nalevo ni nadesno, da hodamo pravim putem ka novome Jerusalimu, da se celim srcem uzdamo u tebe i da ti budeš naša prednja i zadnja straža, da budeš naša hladovina, naša senka, naš pomoćnik koji je nama s desne strane,
a tebi slava, sila, moć, čast neka je na svemu, Hristovo ime daleka večno i sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji.